Beograđani Nikola Matović i njegova devojka Kristina Reinhard neprekidno su se ljubili. 32 sata, 7 minuta i 14 sekundi, verovali ili ne, sasvim dovoljno da obore svetski rekord u dužini ljubljenja bez prekida i na taj način izborili se za upis u Guinnessovu knjigu rekorda, a mi imamo na telefonskoj vezi lično svetskog rekordera, mladog gospodina Nikolu Matovića iz Hamburga. Nikola, dobar dan. Dobar dan. Prvo, sve čestitke za ovaj osvojeni svetski rekord u ljubljenju i pozvali smo vas u stvari da bi naši gledalci čuli lično od vas kako se obara svetski rekord u ljubljenju i kako ste u stvari izdržali to vi i vaša devojka. Pa, to se sve tako obara i to se sve tako desilo spontano, kako mi je i meni i moje devojci biće. Znači, u principu se Kristina na taj konkurs, to jest ona je nas prijavila, ja o tome ništa nisam ni znao. Znači, oni su nas izabrali od otprilike 500 do 600 parova, mene Kristinu i taj par koji je sa nama pokušao da obori svetski rekord, mada su oni upola manje uspeli nego mi, znači otprilike oko 15 sati. Da. I to mogu da kažem samo. Pa dobro, u odnosu na vas je stvarno samo. Svaka čast i njima, svakako. Reci mi malo da objasnimo gledaocima šta znači neprekidno ljubljenje. Ja sam pročitala u novinama da to u stvari nema razdvajanja ni kada se ide do toaleta i imali ste poseban način ishrane, odnosno uzimali ste na slamku hranu, jel? Mi smo morali besprekidno da se ljubimo i uvijek je tu bio još jedan sudija koji je to besprekidno morao da sve vreme ili morala, oni su se menjali svakih 4 sata i gledali su dok se ljubimo, znači da se ne prekine taj poljubac i uz to je bio jedan sanitetar, znači osoba koja je pazila da se nama ništa ne desi, da ne kolabiramo ili slično. I u tom sklopu, naravno, nažalost smo morali i svi zajedno, znači nas četvor u tom slučaju, da idemo i u toalet. Ali tu je bilo sve pokriveno da mogu samo naše glave da se vide. Naravno je bilo malo neugodno, ali dobro, šta ćemo? Izdrž. Šta se ne radi za svetski rekord. Jeste. I tačno, morali smo našu ishranu kroz slamku da provodimo, mada to uopšte nije bio kritična tačka, znači to je bilo skroz ok, jeli smo supe, to jest pili smo supe i pili smo dosta energetskih napitka i ostalog. Moja najveća motivacija je bila pod brojem jedan moja ljubav prema mojoj devojci Kristini i naravno moja familija koja je besprekidno bila tu. A između ostalog koja mi je bilo stvarno velika motivacija i šta, zbog čega sam ja hteo u svakom slučaju da uspijem taj rekord je bila ta da sam hteo da jedna lepa vest prođe kroz ceo svet, da jedan Srbin između ostalog ili jedan Jugosloven, kako već hoćemo, da uzvrati možda mali deo za to što je ona meni dala i da kažem, ljudi, evo, to sam za sve nas uradio. Stvarno iskrene čestitke na svemu. Slobodno nam javi ako odlučite da oborite još neki svetski rekord. A za danas je toliko, bio je ovo svetski rekorder u ljubljenju bez prekida Nikola Matović iz Hamburga. Hvala, lepo, prijatno. Važi, prijatno.